Ćao Milice, naša današnja tema, onako aktuelna tema o kojoj imamo puno pitanja baš danas, pa nam je palo na pamet da malo pojasnimo situaciju oko toga kako se odabira surogat majka i zašto je taj proces malo duži nekad. Pa evo Milici, prepuštam reč Višu. Jeste, da, to je onako najaktuelnije pitanje ovih dana generalno kod nas, a kada se surogat majka bira, po odlasku u Ukrajinu vršit će se oplodnja vaših jajnih ćelija i kreirat će se embrion. Kada se kreiraju embrioni, dakle kada ih vi imate embrione spremne za embriotransfer, tada, tog momenta i tog dana se bira surogat majka za vas. Neki okvirno vreme koliko se čeka da vi dobijete profil potencijalne surogat majke jeste negde oko 3 meseca. U ovo vreme COVID-a i kompletne situacije sada u svetu, taj proces je čak nekad malo i duži, to je 3 do 4 meseca. Naravno, u nekim situacijama to se može desiti i ranije, ali negde okvirno vreme je da ćete profil vaše surogat majke dobiti negde, da kažemo, za 3 do 4 meseca od momenta kada su kreirani vaši embrioni. Zašto je to tako? Prosto veliko je interesovanje za surogat majkama u onim zemljama u kojima je surogatstvo zakonom regulisano. Takođe, jako je važno da znate da te žene koje apliciraju da uđu u program surogatstva prolaze zaista detaljne medicinske testove. Toliko je dugačka ta lista, evo baš smo je neki dan Sanja i ja prevodile da šaljemo jednim pacijentima. Ja sam se zaista iskreno iznenadila koliko testova prođu žene da uđu u surogat program. Dakle, i to je jedan od razloga zašto se čeka. Jednostavno, mnoge žene bivaju odbijene zbog medicinskih razloga, a sve u svrhu toga da vi kada dobijete profil, to bude jedna zdrava, potpuno mentalno i fizički sposobna žena da nosi trudnoću i da rodi jedno zdravo dete u surogat programu. Takođe, nekad je potrebno čekati dodatno za surogat majku u slučajevima kada budući roditelji žele da surogat majka nosi blizanačku trudnoću, jer prosto neke surogat majke fizički ne mogu to da iznesu jer su, na primjer, sitnije građe ili su imale ranije carski rez. Na primjer, u tim situacijama se nešto duže čeka, ali u principu uglavnom je to neka 3 do 4 meseca, najviše iz tih medicinskih razloga i, kako sam rekla na početku, zbog tog COVID-a koji sada remeti i pomera u svim sferama malo planove, pa i ovde. Jeste, da, to je onako nešto što nekad stvara tenzije. Mislim, nama je jasno, nemojte da mislite da nam nije jasno. Jasno je nama da je vama to onako najvažnije, jel? Ljudi se prosto spreme, iščekuju jako dugo taj moment. To je jedan veliki pritisak, onako priprema i sve i taman kada odluče, pa ste tu dali već i prvu količinu novca, uplatili i sada ste onako još više nestrpljivi, naravno, da to sve krenete i nama je to potpuno jasno i potpuno vas razumemo, ali onako pokušajte i vi da zamislite sve parove, znači Ukrajina je jedna od najpopularnijih destinacija za realizaciju surogat programa, u kojoj gravitiraju tamo i istočne zemlje i Kina, čijih je puno stanovnika koji to sebi mogu finansijski, nažalost, mnogo lakše da priušte, i oni strašno gravitiraju u tom tržištu i pokupe sve surogat majke, sve žene koje tamo u Ukrajini, a samo Ukrajinke mogu da budu surogat majke, koje su spremne da prosto budu. I ovo što kaže Milica, sam proces regrutacije, kako se to zove, surogat majki, je dugačak. To nije ono sad ona samo kaže hoće i ajmo, jel? Nego se ona prvo... Što je i dobro. Tako je, što je za vas pre svega dobro i za vaše buduće dete. Znači, ona mora da se i zakonski prijavi u Ministarstvu zdravlja, da se registruje kao surogat majka, da obavi ono što kaže Milica, gomilu tih pregleda raznih, da prođe psihički test, da nije osuđivana, da ima potvrdu. Sad, znate, sve prođe i na kraju čekate rezultate, ona se pregleda i jedan rezultat nije dobar, ona ne može da bude surogat majka. A oni su prosto negde računali na nju i možda su je baš vama namenili, ali eto, dese se te neke neplanirane okolnosti. Ili
sve prođe u redu, vi je dobijete, odaberete je i onda ona u nekom procesu pripreme za embrio transfer, ne znam, otkrio je neku cistu, nešto na ultrazvuku. Znate, to je živo biće, zdravo biće, jeste, ali je prosto živo biće i sve su te stvari moguće da se dese u samom postupku. Tako da to je negde nešto što je nama stvarno važno da vi razumete i da shvatite da mi onako smo stvarno uvek na vašoj strani i pre svega predstavljamo i zastupamo vas i trudimo se sa kolegama koji takođe jesu na vašoj strani, ali prosto i sarađuju sa klinikom, pa negde su i na njihovoj, negde su između dve vatre i svi pokušavamo stvarno da na najbolji način izađemo u susret i što pre vam obezbedimo surogat majku, ali to, verujte mi, nije tako jednostavno. Tako da, eto, to smo želeli da onako da raspakujemo taj ceo proces, da vi shvatite zbog čega je to tako. Ja verujem da Milica to svakom od vas ponaosob priča i objašnjava. Evo da znate i vi koji možda razmišljate još uvek o tom postupku, koji možda, eto, prikupljate informacije, prosto nema lista čekanja, nije to nešto što je sad, ta 3 meseca nisu nešto što je nemoguće sačekati nakon toliko vremena koje ste verovatno proveli pripremajući se i čekajući za taj dan, ali prosto onako moramo da imamo razumevanja i da je COVID i da je ova situacija u Ukrajini, evo konkretno, baš danas užasno ozbiljna, i da oni sami imaju prosto situacije da isto tako surogat majka prođe pregled, da sve bude u redu i onda dobije COVID i sad znate i sami i to je jedna sada veoma nezgodna stvar koja odlaže. Prvo, majka mora da ozdravi, pa da ima negativan test, pa onda da i njeno telo se oporavi. To je opet, što kaže Milica, sve u interesu vašem, interesu vašeg budućeg deteta. Tako da sve te nepredviđene okolnosti malo komplikuju stvari. Ali eto, nama je važno da vi znate da dobra volja postoji, da pokušamo da nemamo tenzije i nervoze, da pokušamo da nekako shvatimo da je to život i da ćete vi sigurno dobiti vašu surogat majku. Samo nam je potrebno malo strpljenja i razumevanja i da vi kada znate kako to sve izgleda i šta utiče na taj proces, ja verujem da vam je onda puno lakše. Jeste, i ono što ćemo takođe pričati bit će jako važno i verujem zanimljivo svim roditeljima jeste to kako kasnije kada dobijete surogat majku, odnosno profil, vrlo često me pitate neka pitanja iz tog profila u smislu šta ja mislim o tome, na koji način će one nositi trudnoću i tako dalje. Sve su to teme koje ćemo Sanja i ja obraditi vrlo rado. Što kaže Sanja, sigurno ćete dobiti profil surogat majke, sigurno ćete dobiti jednu zdravu, pravu ženu. Tu onako se treba naružati strpljenjem, a kasnije ćemo još i razgovarati o tome šta je bitno da znate kada dobijete profil i šta je bitno da znate kasnije tokom nošenja trudnoće. Tako je, zaista ćemo se potruditi da onako sve što vas zanima, a vi ako imate nešto što mi nismo, što nam nije palo na pamet, slobodno nam pišite. Pišite nam i u komentarima na društvenim mrežama, pišite nam putem e-maila, gde god želite. Baš bih voljeli da dobijemo konkretno vaše pitanje i dileme koje imate i da konkretno na njih odgovorimo. Zato smo tu. Tako da slobodno nam pišite i mi ćemo pripremiti ovako jedan video snimak na tu temu. A ja samo još za kraj hoću da najavim nešto zbog čega sam baš uzbuđena i srećna i što mislim da će vam biti izuzetno korisno. A to je naš prvi webinar na temu surogatstva na ovim prostorima. Webinar će se realizovati 11. februara. Ovo je onako premijerno najavljivanje svega ovoga. Srećni smo što će kolege iz Ukrajine, doktori iz Ukrajine učestvovati u ovom našem webinaru. To će biti onako jedan poduhvat prevodilački za mene i za Milicu. Ali mislimo da je to važno i želimo da vas pozovemo opet ovim putem da, naravno, mi ćemo to sve objaviti gde možete da se registrujete, bit će potrebno da ostavite vaš e-mail i dobit ćete poziv da pratite putem Zooma ceo webinar. I to ne brinete, mislim da ćemo to u nekoliko navrata, neće vam promaći ta informacija, ali ono što mi je važno to je stvarno da nam pišete ta pitanja
gde god želite, kako god želite, imate priliku da vam se direktno uživo odgovori na vaše pitanja i to mislim da je jedna sjajna prilika, iskoristite je maksimalno. Jeste, a do tada pišite nam naravno i na naše mreže, kao i do sada, nemojte čekati 11 i tu smo za ta sva neka važna pitanja. Slobodno mi pišite i Sanji, tu smo. Da. Eto tako, hvala ti Milice na današnjem razgovoru i ćaskanju. Milicu je uvek teško ugrbiti od pacijenata, pa onda to uvek znam da je značajno to vreme da što pre završimo, da Milica može da vam se vrati. Ja vam se još jednom zahvaljujem na pažnji i pratite nas jer uskoro kreće najava i prijava za naš webinar. Ćao, prijatno! Pozdrav!